Dobrodošli u učenje doktora Grigorija Grabovoja. Danas radimo jednu temu koja nas i te kako sve zanima, da živimo jednostavno, neopterećujuće, da imamo onu trajnu radost u duši i da osjećamo to ushićenje što uopšte postojimo na zemlji, a to postižemo kada, naravno, imamo podršku jedinog Boga, a uvek je imamo ako se Bogu obratimo, da hoćemo da živimo onako kako je On odredio, u ljubavi, radosti, večnom raju, i da mu se obratimo, da nam upravo to da, da svoju svest strukturiramo za takav život, jer u stvari ceo naš svet je jednak našoj svesti. Ono što imamo u našoj svesti, to imamo u svom realnom svetu. Stoga, izbegavajte sve negativne vesti, manipulacije sa svešću preko medija. Jednostavno, svoj život organizujte na svoj način i onda ćete imati svoj realni svet koji je jednak vašoj svesti. Zašto su seminari doktora Grabovoja strukturizacija svesti, 21 seminar, jako teški? Upravo zbog toga što je svest nije lako preusmeriti da radi samo po Božijim planovima, ali ako se potrudite, to možete postići. Onda to nije teško. Teško je ako se radi s vremena na vreme, ako se postojano radi, onda to postaje lako i raduje vas. Ukoliko vi ne možete još uvek da odradite masu vaših stvari, ja vam sad preporučujem, dakle, i da rešite zadatke i probleme, da ostvarite ciljeve, ovo je jako važno. Možete izabrati jedan od ova tri paketa, znači buket ostvarenih ciljeva, i vreme jeste za to da vi već vaše ciljeve ostvarujete brže. Drugo je uspeh 100% i treći put ka zdravlju i samoisceljenju duše. Dakle, vi izaberite jedan, drugi ili treći paket. Znači, prvi, drugi ili treći. I sa vama će se raditi baš na ostvarenju vašeg cilja. Imate i ličnog mentora dok traje obuka, a i individualne konsultacije. Za rane uplate do 22. marta 2023. Evo, ostavit ćemo još danas i sutra da se prijavite da biste dobili knjige na poklon u vrednosti od 200 eura po inostranim cenama. I sad smo prvi put dali da vi knjige birate sami, pre su knjige bile u paketima. Međutim, mnogi žele da kupe deci, najbližima, roditeljima neku knjigu da imaju u domu. Znači, sad knjige ne morate da kupite. U ovom paketu vi možete da uzmete i 2-3 iste knjige za sve članove porodice i da ih imate, zato što ove knjige isceljuju u prečniku od 5 metara, a kada ih stavite na bolno mesto, ukoliko je bol nastupila akutno u tom trenu, vi bol skidate odmah. Onaj koji ima hronične bolove, radi koncentracije, može isto da stavi knjigu i takođe sebi da olakša. Dakle, vi dobijate redovnu obuku i mnogo bonusa. Dobijate obuku od 30 dana, svake nedelje ide jedan seminar, to je ukupno 4 seminara, i to je redovna obuka, ovo dole su pokloni. Dobijate mnogo PDF materijala sa crtežima tehnologija, 5 mini video klipova koji se tiču dubokih tajni svemira. Imate i 21 dan grupne prakse po 1 sat dnevno, gde razmenjujemo iskustva i učimo mnogo u međusobnoj interakciji, a vi dobijate odgovore na sva pitanja koje vam iskrsnu tokom upravljanja. Ekstra bonus u individualne konsultacije, 3 puta po 30 minuta. Imate upravljanje na aparatima doktora Grabovoja 7 dana, lični i grupni rad direktno sa mnom, znači sa Svetlanom Novak. Knjige na poklon u vrednosti od 200 eura dobijate zaključno, evo, 22.3. pa ostavit ćemo, evo, da bude danas i sutra zbog uplata koje stižu iz inostranstva. Znači, dobijate vrednost od 7.000 eura, a vi plaćate 17 puta manje, to je 397 eura. Dakle, sad ćemo raditi
citate iz seminara Upravljanje svetlošću. Ovaj seminar je jako važan jer Bog je svetlost. On je materializovao svetlost u svom telu i nastale su planete, zvezde, galaktički sistemi, univerzumi i sve što postoji se nalazi unutar fizičkog tela jedinog Boga. To su njegovi organi, mi smo njegove ćelije i van tela jedinog Boga nema ništa. Tako da je Bog taj koji upravlja svetlošću, stvorio je nas svetlošću, mi smo svetlost i mi takođe stvaramo svetlošću. Nemojte misliti da stvarate nečim drugim, ne, stvarate svetlošću. U svetlosti su informacije, znači imamo to informativno polje, energetsko i tek onda ide materijalno. Kad se skoncentrišete na informaciji, dobijate energiju. Kad radite koncentraciju nad energijom, dobijate materiju. Brojčani nizovi su veći energetski nivo i kad radite koncentraciju sa brojčanim nizovima, vi direktno spuštate u materializaciju. Zašto je važno ovo upravljanje svetlošću? Pa zato što smo mi satkani od svetlosti. Nemojte slučajno da mislite da smo mi ovo meso i tkivo, kako su nas učili, da je to propadljivo i da treba da se vrtimo kroz različite reinkarnacijske krugove i da dobijamo nova tela. To je program tamnih, to nije program Boga. Program Boga je večni život, večno zdravlje, da upravljamo svetlošću i da ta svetlost nama uvek pomaže. Ko nam pomaže? Pa celo fizičko telo jedinoga Boga. I zašto uvek smo radili pre, ja sam prestala ove slajdove da stavljam, zato što je ovo osnova. Ovo ako radite ceo dan, samo da izgovarate, ujedinjujem se sa Bogom, ujedinjujem svoju dušu sa dušom Boga, svoj duh sa duhom Boga, svoje sve sa svešću Boga, svoje telo sa telom Boga, svoje misli sa mislima Boga, svoje planove sa planovima Boga. Vi samo kad to izgovarate, svaka od tih rečenica je konkretna tehnologija. I vi dobijate ujedinjenje sa Bogom i vaša svest se menja. I te kako se menja, to ćete primetiti, ali ako budete upravljali, izgovarali ove rečenice i naravno ako imate vremena, udubite se u svaku od ovih rečenica. Uzmite, zamislite fizičko telo jedinog Boga kao ovde na slici, svoje telo unutar tela Boga, vi ste ćelija unutar tela Boga i možete svoje telo da razrastate, da činite da ono raste u telu Boga, spojite svoje telo sa telom Boga, vidjet ćete belo-srebrnu svetlost i ona vas isceljuje i naravno da strukturira i vašu dušu i vašu svest da se oslobodite od onoga što ne želite. Dakle, upravljate, ulazite u centralnu tačku vašeg koordinatnog sistema, izgovarajući brojčani niz 7-1-3-8-1-9-2-1, to je sva vaša snaga sa vama. Dakle, šta je još bitno da možete raditi tokom dana? Da uđete u cilindrični tok svetlosti tvorca, to je pa tok vječnosti, odnosno tok tvorca. Uđite u taj cilindrični svetlosni oblik i u tome možete bukvalno da hodate ceo dan. Ako imate neku nevolju, stres, znači obavezno se odmah stavite u ovaj stup svetlosti i držite koncentraciju i ući ćete neko za par sekundi, ali ne treba više od par minuta da uđete u stanje dubokog mira. E, prelazimo sad na citate. Ako pogledamo fotosintezu, onda je jasno da biljka raste pomoću energije svetlosti. Onda je ovde rast, kretanje u pravcu svetlosti. Isto tako se i plod u utrobi svoje majke kreće u pravcu svetlosti, jer dobija svetlost od Boga. U svetlosti su informacije za razvoj svakog dela tela. Dakle, tako raste i plod u utrobi svoje majke, kreće se u pravcu svetlosti, odnosno u pravcu programa Boga. Može se uzeti i ovo pravilo, upravljanje, činite takvim da prepuštate svetu da raste u vašem pravcu. Znači, ne morate vi više da se mučite, da ostvarujete svoje ciljeve, vaše da radite za makro spasenje, dakle da svima bude dobro, pa da bude i vama, da radite za sprečavanje mogućih globalnih katastrofa, da se ne dešavaju ratovi, moguće eksplozije atomskih centrala, tornada ili da slučajno neka
kometa ili asteroid udari u zemlju. Dakle, sve vreme radite takva upravljanja, a to znači kada vi radite za spas svih, radite za celo fizičko telo jedinog Boga i svetlo se vraća vama kao odraženi signal. Znači, vi tada prepuštate svetu da raste u vašem pravcu. A koji je vaš pravac? Pa to su ciljevi oni koji ste vi zapisali. Jako je važno da ciljeve imate zapisane i da krenete da radite. Ne samo da ste ih zapisali, nego krenete da radite upravljanja da bi se oni ostvarili. Znači, prepuštate celom svetu, celom fizičkom telu jedinog Boga da raste u vašem pravcu. I tada je vaše kretanje u ovom svetu jednostavno i neopterećujuće. Zato sam vam rekla, kad zamislite svoje telo u okviru tela jedinoga Boga, da tu svetlost vizualizujete. Vi možete da stvarate moćni sistem upravljanja uporediv sa dugotrajnim upravljanjem. Ali mora se uraditi ispravno kretanje. Vi počinjete da idete po tom svetu koji je izrastao pred vama. Vi ste ga sami odgajali u svojoj svesti i vaša svest je odredila taj svet kao takav. Znači, sad u svesti prihvatite da ostvarujete sve na jednostavan način, na neopterećujući način, da ste ujedinjeni sa Bogom. I kada vi to gajite, znači, u svojoj svesti vidite taj pravolinijski put ka Bogu i ka izvršenju vaših ciljeva. Šta je izvršenje vaših ciljeva? To je put ka Bogu. Jer uvek imate stvaralačke ciljeve za vas i za ceo svet. Znači, vi kad idete po tom putu, znači, to je put pravolinijski, put svetlosti, vi to gajite u svojoj svesti. Vi ste već odgajili u svojoj svesti vaš cilj. I vi kada to odradite u svojoj svesti i verujete u to, znači vaša svest je odredila taj svet kao takav. Kakav? Pa takav kakav ste vi poželeli. Znači to se onda upravo dešava. Tada nema razdvajanja između svetlosti sveta i svetlosti vaše svesti. Svet, to je vaša svest pored ostalog. To je ono što sam vam rekla na početku. Ono što imate u svojoj svesti, to živite. To je vaš realan svet. Zašto mi imamo ljude oko nas koji žive očajno i druge koji imaju iste uslove života i oni su presrećni? Zbog čega je to tako? Zato što njihova svest gradi radosne događaje, a svest ovih drugih je nekako depresivna, uništavajuća i gradi neželjeni svet. Niko ne želi da živi loš. Znači, strogo vodite računa šta je u vašoj svesti. Ono što je negativno, odmah to posvetlite. Stavite sebe u stup svetlosti jedinoga Boga. Znači, ovo što smo već pokazali, ovaj cilindrični oblik i ostanite u tome i tako ćete strukturirati deo po deo svoje svesti. Kad stavite sebe u ovaj cilindrični tok svetlosti Boga, stavite i sve druge na celom svetu i članove vaše porodice. I prelazak od nivoa svesti ka nivou dejstva, to je prelazak koji se odvija na nivou uzemnog dejstva, čoveka i Boga. E kad vi uzemno dejstvujete sa Bogom, vaš put postaje lak. Zato je važno uvek raditi za makro spasenje. Tad vam Bog istog trena pomaže. Jer vi tada dobro razumete Boga. Razumete da ste vi njegov pomoćnik na zemlji, da on preko vas unosi informacije spasa svih. Znači, tamo gde čovek dobro razume Boga, prelazak je veoma jednostavan i ceo svet se podaje vašem upravljanju. Kom upravljanju? Pa tom upravljanju koje je stvaralaštvo, da ostvarite svoje želje, svoje ciljeve, da drugi ostvare, da spasimo ovaj svet, da napunimo kolektivnu svest sa našim ciljevima za makro spasenje svih i za ostvarenje svih stvaralačkih ciljeva, da svi imaju skladan i večan razvoj. Dakle, svet postaje aktivan, postaje svet koji čoveka srdačno pozdravlja. I sada ćemo isto uraditi ovu tehnologiju
koju vidite sa desne strane, znači razrastite svoje telo u telu Boga i osetite da čitav svet ide vama u susret, zato što ste sad razumeli da kad ste ujedinjeni sa Bogom, onda Bog dejstvuje, vi brzo ostvarujete ciljeve i lako. I osetite da ceo svet, celo fizičko telo postaje aktivno, srdačno vas pozdravlja i pomaže vam. I ostaćemo u ovoj koncentraciji, možemo 3 minuta. Ovo možete da ponavljate tokom dana koliko god hoćete puta i da stalno osetite da celo fizičko telo jedinog Boga vas voli. Bog voli svaku svoju ćeliju neizmerno. Ne voli jednu ćeliju više, a drugu manje. Sve ćelije voli podjednako. I raduje se svima nama kada rastemo. I silno nam pomaže. I daje nam lak i jednostavan put razvoja. Ali ko otežava razvoj? Pa naša svest, koja je naučena da treba kao sve teško da stvaramo, a kod Boga je sve lako. Treba da se uloži napravi, treba da uložite vreme, recimo da savladate osnovni semljar 4 sata, da ga ponovite još 2-3 puta po 4 sata, da biste razumeli materiju, ali vi posle toga imate sreću koju vam niko ne može oduzeti. Ko daje tu sreću? Pa informacije Boga. Znači, to je taj napor koji vi treba da uložite vreme da spoznate novu materiju. I onda izaberete par tehnologije i radite. Pa onda tehnologije menjate. Radite jedno 21 dan, prvi 5, 6, 10 tehnologije, onda promenite, onda uzmite sledećih 10. Zašto je to važno? Zato što se strukturiraju pojedini delovi svesti koje pre niste obuhvatili strukturiranjem, a svaki deo svesti mora da se strukturira da bi vi imali srećan, večan život i da biste sve lako rešavali. Jer mi imamo situacije da ljudi, recimo, vrlo lako zarađuju novac, a s druge strane imaju teške porodične odnose. Ili obrnuto, imamo one koji su srećni u porodici, ali nikad dovoljno novca. I imamo one kojima sreća u porodici biva narušena zbog toga što odjednom je neko oboleo. I onda svi članovi porodice se bave tim bolesnim članom domaćinstva, a to nikad ne treba da bude tako. Ako ste ujedinjeni sa Bogom, onda niko nikada neće oboljevati. A oni koji su bolesni idu korak po korak ka ozdravljenju, jer ne postoje bezizlazne situacije, samo postoje predstave u glavama ljudi da je nešto bezizlazno. Uglavnom, Bog je dao svo vreme ovog sveta svakome da ozdravi, a onaj koji ima tešku bolest, taj treba da upravlja 8 sati dnevno, a pored toga još da uči i da gleda klipove. A ne 8 sati da gleda klipove, to nije ništa. Jer njegova svest treba da upravlja da bi svest stekla brzinu veću od brzine razvoja bolesti. A to što gledate klipove, to je sticanje znanja. Znači, ovamo treba da se upravlja da bi se strukturirala svest. I hajdete sada da uradimo ovu tehnologiju 3 minuta.
Zato vas zovem da dođete na obuku Vi i duša, gde radimo dušu, nova znanja o duši, radit ćemo i novo prevedene seminare, ciljeve, kako svaki cilj da postignete, kako da razvijete jasnoviđenje ili vid duše, ili vi čim krenete da razvijate jasnoviđenje, vama se i fizički vid popravlja. Dakle, a cilj je u stvari da niko ne nosi naočare i da svi imaju savršen vid, a posebno ne da bilo ko ima neku bolest očiju. Zato što oči duše su u stvari kanon i norma naših očiju koje je Bog dao i one se dalje projektuju u naše fizičke oči. Ako neko nosi naočare, ima bolesti oka i tako dalje, to je već znak da iskrivljeno vidi ovaj svet, iskrivljeno vidi matricu ovog sveta. E sad, svi smo mi to iskrivljeno videli pre dobijanja ovog znanja od doktora Grabovoja. Sada kada imamo ova znanja, zaista svako može svoj vid da popravi jako brzo i tu nema izgovora, kako bih ja rekla, izgovoriti se. Znači, jednostavno radite i imate podršku veliku grupnog rada. Sad će to biti, evo, 3 meseca je ova obuka i posle toga još ide skoro 3 meseca klub odmlađivanja. Tu dostižemo odlično zdravlje, regenerišemo organe i radimo konkretno kliničko i estetsko podmlađivanje. Dakle, ovde je najvažnija praksa, individualni pristup, da svakoga uputimo da pravilno radi tehnologije, jer kada ih radite pravilno, onda rezultat nikada ne izostaje. Pokloni, znači ovo je novi paket od 9.3. Dobit ćete praksu uživo, 3 puta nedeljno po 30 minuta i tu dobijate individualno pojašnjenje ispravnog rada sa tehnologijama da biste postigli potpuni uspeh. Snimke svakako dobijate i PDF materijale sa crtežima tehnologije i to ostaje trajno vaše. Dakle, ovo je jedan grupni rad. Grupni radovi su izuzetno važni jer tu se jako puno uči u interakciji. Kada radimo tehnologije, pišemo o tome i o iskustvima i tada svi jako brzo uče. Prosto svetlost sa jednog tela prelazi na drugo, svetlost naše duše sa informacijama prelazi na druge i to je jedno interaktivno polje i zbog toga se može napredovati jako brzo, naravno ukoliko ste koncentrisani na taj rad od 3 puta nedeljno po 30 minuta. Znači, još 9 seminara će dobiti onaj ko želi brži napredak, dobit ćete i PDF nove materijale. A ako želite još jednu obuku na poklon, a tiče se dostizanja vaše srećne budućnosti, detalje možete saznati na donji broj telefona. Znači, ova obuka koju dobijate na poklon je 520 eura, to nije cena cele obuke, to je samo cena ovog dela poklona. Dakle, vaše srećne budućnosti dobijate i trajan poklon, to je pristup u školu sreće. Dakle, možete se prijaviti na obuku na +381 658 00 1515 ili pišite na uspeh100%@gmail.com. Postoji još jedan ekstra bonus vrednosti 8800 eura, tiče se vašeg zdravlja i podmlađivanja. 88 dana upravljamo zajedno sa 4 pribora doktora Grabovoja PRK1U u klubu podmlađivanja koji se specijalno otvara samo za ovu obuku. Dakle, ukupna vrednost svih bonusa, onih malo čo što sam navela i ovaj ekstra bonus od 88 dana je 15.130 eura. Dakle, imamo 3 meseca obuke, ko hoće može da završi za mesec dana, ukoliko ste brzi, imate vremena da radite dosta na sebi. Znači, 3 meseca je predviđen rad i posle ta 3 meseca ide još 88 dana upravljanja u klubu podmlađivanja. Vi možete tu prisustvovati uživo online, ne morate, možete da gledate snimke kada to vama odgovara. Dakle, sve je prilagođeno svakom pojedincu, pa vi učinite onako kako je vašem srcu drago. Zašto je podmlađivanje važno? Važno je jer imate mogućnost uz jaku grupu i odličnog mentora da dostignete odlično zdravlje, regeneraciju oštećenih i hiruški odstranjenih organa, podmlađivanje po kliničkim i po estetskim pokazateljima i naravno skidanje
svi blokada i svesti koje vas sprečavaju da postignete i neke druge ciljeve. Tome ćemo se posvetiti tih 88 dana. Jako je važno da nestanu blokade, stresovi i strah. To je jako bitno i tome ćemo isto posvetiti pažnju kada budemo radili podmlađivanje. U klubu podmlađivanja ćemo raditi individualno za sve kojima je isceljenje potrebno. Dakle, 88 dana upravljamo zajedno sa 4 pribora doktora Grabovoja, PRK 1U. Sada postoji brži put dostizanja ciljeva i to znanje ću vam preneti na obuci, jer evo to znanje sad koristim poslednjih mesec dana. Jednostavno, kada dostignete određeni nivo svesti, Bog daje vam sve veće uvide, sve veća znanja i ja sam sada zaista dostigla da mogu čak i velike ciljeve da ostvarujem što se tiče mene i moje porodice, da ostvarujem u roku od 24 sata. Dakle, moje iskustva i sve konkretno šta sam uradila ću vam preneti na ovoj obuci od 88 dana, kada budemo upravljali svaki dan i verujem da će vam to biti najbolje vreme i najbolje druženje u vašem životu, jer nema veće radosti nego biti u kontaktu sa svojom dušom, u kontaktu sa Bogom i stvarati svoje večno mlado i zdravo telo. Dakle, ukupna vrednost svih ovih poklona je 15.130 eura. Vi se možete prijaviti sada da biste preuzeli ove bonuse. Znači, bonuse preuzimate kada uplatite obuku u Vid duše i možete se javiti na plus 3816580015. Potrebno je da se porazgovara jedno 10-15 minuta da vidimo koje su vaše potrebe. Ja moram to već znati sve unapred, zato što čim znam koje su vaše potrebe, ja krećem da radim upravljanje na aparatima PRK1U, kao što radim i za druge grupe sa kojima upravljam, sa licencom, sa strukturizacijom svesti i to ću raditi i sa ovom grupom. Dakle, ako vam ovo sve izgleda privlačno, ako mislite da to jeste za vas, ja vam se radujem. Izvolite, dođite. Link za ovu obuku Vid duše je ovde, a imate ga i ispod ovoga klipa. Dakle, sprečavanje zemljotresa, koncentracija koja se sprovodi na kristalnom modulu gde vi imate i brojčani niz, to imate na ovom linku koji vidite tu, a bit će ispod ovoga klipa da možete pogledati. Taj brojčani niz koji se koristi za sprečavanje zemljotresa koristi se tačno za rad sa kristalnim modulima. A mi ćemo preći sada na jednu drugu tehnologiju koja je fantastična i laka. I možete da je radite bez brojčanih nizova i da postižete potpun rezultat. A ja vam želim da vaše telo bude zdravo, da vaša duša čista i vaša svet božanska. S ljubavljom vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Za seminare i knjige, ukoliko vas zanimaju, izvolite pozovite na plus 381 60 725 2929.